Deset totali. Sjedimo ovdje. Ne spavam se. Svako svojim putem. Polako. Jebi. Prođe mi ovo. Mužio se dobro. Razumeš? Ne, nije dobro za što si uradila. Ne, ja sam pogriješila, ja to znam. A ona je svesna, ona bar priznao. Ja to svatim. Nije priznala, da je priznala bilo bi super. Nego ustane i svađa se i s ljudima, razumeš? Ne, nisam se svađala danas. Večeras ne, ali upravo se danas na radio. Prvo pitanje kada je bilo... Bila je mamurda još. Ma što si rekla? Pogriješila sam. Ponijela me sve to. Jebi ga, razumeš? Ja sam samo to vidio na Bini, ja posled toga nisam vidio ništa. Šta je dalje bilo? Nije ništa. Ne mogu se ja sjetiti to. Ne znam. Ništa mi... Ja sam vas s Anđelom stala na šanku, poslije plesala. Vi ste upali, vas dvoje ste upali i odmah ste krenuli na Uroša. Ja sam vidio, rekao, vidi mi zadatak. Ko nas dvoje? Ti, Uroš Rajačić, ste napali Uroša da igrate s njim. I bili ste kod kazina ja stola. Ja sam bio ubeđen... Tu te on vato, tu sam ja nešto vidio. Tu te on, Boga mi, dobro izvato. Ali svaki put kad mi je prilazio, ja sam njemu ovako... Jesi, ali ispalo je kada mu sediš u krilu. Ko on? Dobro. Za malo, za malo. Vidjet ćeš video ako bude izašao. To moram da kažem. Ne daj Bože da mi pusti. Pa. Ne, ne. Oni su jedva čekali svi to, mislim, videlo si jebi. Više reakcije i pitanja i Milanova, razumiš ono? Ma ne vidim ja na Milanu. Ali... Ne bi čovjek lago. Pa me tu glavo jebate, pa nisi... Jebeš zadatak, što kaže, mi će ono reći. Nisa čovječa, ali nije to tako. Ti ne poznaš mene, evo, kad budeš izašao, pa pitaš te naše prijatelje, kakva sam ja, ono opštena dezancija, to je sprdnja sve. Naravno, ja poznajem, znam koga bi... Znači, oni mene ne gledaju tako, nego ja znam sve o njima. Znam, znaš, da ne pričam, i to je povjerenje. Ne zovu me, znaš... Da ti ne pričam sada. Nebitno. Onaj... Ja sam nekad u toj svojoj opuštenosti, zezanciji, znam opustiti ono previše da nemam neke ja loše namjere, a da to izgleda da je to jako loše. Znam. Kao što mi se desilo ovdje jednom prošle godine, isto tako sam se napila jedno i povraćala sam tu. To je bila prva, druga žurka. I to nema nikakve veze. Ok, ja sam prestala da pijem. Ja sad više poslije ovoga više neću piti. Jer vidim da mi to na mene ne utiče dobro. Nikada više mene nećeš vidjeti sa vinom. Nikada. Jer ja sam jednog doba... Druga je žurka bila, ovo je treća žurka isto. Meni glava sto na sat razmišlja, meni je glava izlupana. Svataš, ja nikad ne znam šta pričam. Idem... Ne znam šta pričam, bunim sama sebe, jer imam sto nekih stvari u glavi. I isto tako mi se desilo prošle godine, zaboravila sam, ja sam svjesna svega, sve će se ovo zaboraviti. Proći, ovo je sad 7 dana i to i to. I tako je prošle godine bilo i taj ples isto je bio zadatak, ali dobro, poslije je bilo, zašto smo plesali, nisam jedina ja. I onaj, nisam više pila, nisam sebi to dozvolila. Ponijelo mi, ne sjećam se, meni šta govori. Nemoj da, ako vidiš da ne... Ja sam ovdje isto, brati, kad sam bio... A šta će ti alkohol, manisu? Ne, ne to, znaš ono... Odmah su ti napravili...